Optuženi ste da ste u Dominikani plakali za sinom kada niko ne vidi. Jesam, ali neke devojke su to vrlo dobro znale, osetile, često znali da me pitaju i bilo mi je jako teško, moram da priznam. Plakala sam do trenutka kada je moje dete čulo moj glas i rekao, nije me konstatovalo uopšte i rekao je, mama, samo mi donesi tenk, ništa više mi ne treba. Optuženi ste da ste u Survivor otišli da biste zaradili novac. To je laž. Optuženi ste da ste bili kolovođa. Ne, nisam. Daleko od toga, imala sam svoje mišljenje, ljudi znaju da lažu, ja to ne volim i ja to ne radim. Optuženi ste da ste zaljubljeni u Stevana. Pa to mi je najslađa optužba. možda sam zaljubljena i u njegovu devojku Milicu i u njegovog najboljeg prijatelja Braneta. Nikad se ne znam. Optuženi ste da ste zlostavljali Nađu Erić. pa ta optužba boli. Ja sam od Nađe samo htela da izvučem njen maksimum. Što je ona na kraju pokazala i dokazala. I moram vam priznati da njeno izvinjenje poslednjih par dana najviše godi i prijatam. Optuženi ste da ste teško podneli poraz u finalu. Pa ne znam ko vam je rekao tu glupost i ko me optužuje za takvu glupost. Bila sam, verovali ili ne, srećnija nego da sam ja osvojila. Tako da, čestitam Stefane, volite tvoja Milica, majka. Optuženi ste da ne možete očima da vidite Vladimira Govedaricu. Bože, kakve su to gluposti? Ko me optužuje za takve gluposti, nije mi jasno. Da kažem iskreno, ja sam tamo ljude samo volela. Ja sam tamo ljude samo volela, da li sam se ja slagala sa njima ili ne. Videli ste iz priloženog, ali kod mene u životu ne postoji mržnja. Iako bi možda trebala neki ljudi da mrzim, možda nema mesta tome. Optuženi ste da ste vukli Minu kroz takmičenje i da je zahvaljujući vama ostala dugo u realitiju. Pa, ne znam zašto sam optužena za to, ali moram da kažem da je za mene Mina bila jedno veliko iznenađenje. Tu devojku volim, ima karakter, ima svoj stav, ima svoje mišljenje i jako je pametna. Ljubim te, Mina, puno. Optuženi ste da ste zamerili Maši pitanja koja vam je postavljala u polufinalu. Jesam. Optuženi ste da ne podnosite Nevenu Blanušu. Pa ne znam stvarno šta bih rekla na takva pitanja. Malo mi je glupo da uopšte slušam takva pitanja. Moram da priznam. Nisu za mene. Optuženi ste da niste želeli da se odazovete druženju koje je organizovala Jovana Tomić. A ko je Jovana Tomić? Pa ja sam na nju zaboravila. Optuženi ste da niste u dobrim odnosima sa većinom ljudi iz Survivora. Pa, za sada pričam sa svima. Sa nekima imam zajedničke teme, zajednički jezik. Sa nekima, mislim, moram da priznam da se ni sa kim nisam svađala. Neko me optužuje, neko me ne optužuje. Neko izmišlja, neko ne izmišlja. Neko, kažem, laže, neko ne laže. Ja sam uvek spremna da kažem sve što mislim u oči. Optuženi ste da vas je nerviralo Brankovo filozofiranje. Pa ja sam to njemu uvek rekla. U stvari ne da me nerviralo, nego je Branko puno pričao. Branko je jedan neverovatan čovek, momak. Bio je u svom svetu od početka do kraja. Uvek sam verovala da može više, da može još, da uopšte nije iskoristio sve svoje moguće kapacitete, ali nisam jedina koja nisam mogla da ga slušam, jer on kad počne da priča, on priča po 2-3 sata, a to je stvarno nemoguće za slušanje. Nemam toliko vremena. Optuženi ste da vas iritira Boki Perić. Je li još neko ima takva glupa pitanja ili samo ja? Pa ne znam, možda on ne podnosi mene. Mislim, tako sam bar osetila, ali nemam ništa protiv Bokije.
Optuženi ste da teško podnosite loše komentare. Loše komentare podnosim, ne bi bila sada ovde, samo ih ne volim jer ih ne razumem. Ne razumem kako neko može uopšte da donosi neki zaključak i da komentariše loše osobe koje uopšte ne podnosi i osobi sa kojom nije spavao gledajući jedan reality, ne Survivor. Optuženi ste da vam prija kad vam prilaze deca. Deca su kroz sport kojim se bavim bila moj vetar u leđa i nema ništa lepše od toga. I dan danas kada, u stvari danas mi više prilaze stariji ljudi, pošto su me stariji ljudi mnogo više zavoleli kroz ovaj Survivor, kroz ovaj reality i shvatili me, shvatili moju suštinu i moj karakter, videli, što je bilo očigledno, da sam bila najveći borac u plemenu, u stvari u oba plemena, jel te, i nisam videla ni boljeg u plavom. Tako da to se ljudima najviše svidelo i deci zbog toga su navijali za mene, voleli su me baš onako kakva ja jesam i neizmjerno sam im zahvalna na tome.